Čestitam vam na zasluženoj pobedi jer ste i u trećoj i četvrtoj četvrtini ipak bili mnogo sigurniji. Hvala. Ja bih čestitao mojim momcima, to su vidite sami u principu jedni, osim ove dvojice starijih, neiskusni momci, backupovi bivši, odnosno da kažem neki alternativi određenim klubovima. I jako nam je trebala ta jedna pobeda od starta da malo uđe nekog samopouzdanja. Jako su momci želili, videli ste samo od početka, jeli? I drago mi zbog ove pobede, zbog njih mi je najviše drago i čestitam im, jer svaka im čast. Dosta problemčića koje postoje ovako u hodu u ovoj sezoni, u otvaranju 0-2 na startu, nije prijatno, težak, jako raspored, sad nam dolazi Proleter, pa gostujemo dve, što za ovako mlad tim nije neki, da kažem, ali eto... Dobro, ali imate centra kao mene, niko ništa ne može. Pa slažem se, oto izvukli smo iz njega maksimum. Pozdravim ekipu Pirota, čestitam i njima na dobrom otvaranju sezone, 2-0. Dobri ste, ja prudne. Čestitam i publici, svaka čast, drago mi je ovdje u Pirot kad dođem, bude u principu puno i ljudi vole sport i super je, drago mi je zbog svega toga.